Boże. Protiv Indeksa nema čega da se bojimo, idemo na sve sa svim svojim oružjem, pa šta bude bit će, mada iskreno kakvu ekipu imamo i kakvi su momci sve, ja uopšte ne mislim da Jugović zaslužio da bude tu gde jeste, nego na mnogo veće mesto. A što se Indeksa samog tiče, mislim da ćemo svaku utakmicu u prvenstvu ući 100% dati sve od sebe, nećemo nikom dati da nas tako lako pobedi i idemo po 3 boda, pa šta bude? Pa što se tiče same ekipe, znači pripreme smo počeli 20. januara, tako reći igrački kadar koji je prošle sezone bio, ostalo nam je tu samo par igrača, ali znači uprava se maksimalno angažovala. Doveli smo par naših igrača što su bili, znači da napomenem, evo Peru Čička, znači naš igrač koji je bio u Proleteru, koji je zbog škole, znači nije mogao da ispuni tamo sve obaveze pa se vratio ovde. Znači bacili smo akcenat na našu decu, znači imamo 5-6 igrača sa strane, znači to su dobri momci, znači mi uopšte ne smatramo kao stranci, oni su se srodili s nama. Što se tiče same atmosfere, atmosfera je odlična, znači radimo dobro, veliko je drugarstvo, igrači ispunjavaju svoje obaveze, znači nalazimo se u toj nekoj pretakmičarskoj fazi, ostalo je još 1-2 nedelje do početka prvenstva, nadam se da ćemo biti maksimalno spremni, znači uz malo sreće, nadamo se da ćemo se možda i pomeriti koju lestvicu gore.